Ćao! I danas je ponedeljak, evo sada je već uveliko posle podne. Ja sam došla kući s posla i posle posla sam imala još nešto kratko da obavim. Kako je danas jedan od najtoplijih dana, gledala sam da ne nosim šminku, tako da imam bukvalno neku toniranu kremu i sjaj. I to mi je više nego dovoljno za ovako vreo dan. Outfit je takođe jednostavan i veoma letnji. Bluzica je končana, jako je lepa, malo je deblja. Ova je iz Another Story-a i boja je onako baš bela, prelepa, baš kako volim. Tašnica je ova pletena, prosto neizostavan komad za ovaj letnji period i ova moja je Massimo Dutti. Mislim da mi je ovo bio sjajan potez što sam uspela da je uhvatim. Vrlo je jednostavna, ali je nekako uklopljiva u sve. I nosim uz moje stare Dune papuče kojima sam dušu već izvadila. Imam ih jedno dobre 3 godine. Nakit je takođe jednostavan. Krstić koji uvek nosim. Minđuše, Žika i Sin. I nakit ove minđušice i prsten Etolije. Vidjet ću ovaj da vam ostavim link. Suknja je Zarina, stara suknja sa ovim šlicem. U pitanju je ovaj animal print i ovo je jedan od najlepših animal printeva i komada koji ja imam i generalno sam skeptična kada kupujem animal print, da li je suknja ili haljina, mora da bude jako dobar, a ovaj mi je zaista baš to što sam želela i ova suknja ima već jedno 3-4 godine, ja bih rekla, ja je nosim leti i zimi, ona ide zaista u sve. Ovaj outfit može da ide i uz patike, i uz neke sandalice, i uz štiklu, i uz papuče. Ovo je moj pravi letnji lagani outfit u kojem mi neće biti toplo. Kosa je također pokupljena u laganu punđicu. Vrlo neobavezno, vrlo svedeno, onako pravi jedan dnevni look za posao, za gde god da idete, ja sam išla ovako danas na posao, ali onako da mi bude što manje toplo i da me što manje nešto stiska i dodiruje. I sada je utorak, ja sam došla s posla i evo spremila sam se, obukla sam se, treba da idem na očni pregled i odabrala sam jedan lagani outfit, vrućine su i dalje dominantne, i dalje ima nekih preko 35 stepeni, otuda opet kosa vezana minimalno da me ne dodiruje po vratu zato što mi je toliko toplo i toliko mi smeta. Nosim vrlo jednostavan outfit, u pitanju je lanena bela bluzica i laneni zeleni šorc od prošlogodišnje kolekcije iz Zare i uz to nosim Chloe ovu zelenu tašnicu i dole imam predivne ove mokasinice, u pitanju je jedan domaći brend i ostavit ću vam link za to. One su izuzetno udobne, u pitanju je ručna izrada i zaista su mi jedan od favorita. Odgovara mi dužina ovih bermuda, onako su ni previše kratke, ni previše duge, taman mi odgovaraju i mislim da je idealno iskombinovati ih uz ovako neku košulju. Doduše danas je jako toplo, ali opet nije na odmet zato što je ovo prosto prirodan materijal koji diše, lan je mek, tako da nije nikakav problem da se obuče ovako nešto. Ovu košulju ste već vidjeli kod mene više puta, u pitanju je H&M košulja koju ja izuzetno volim. Bermudice imaju ove džepove, jako su lagane, jednostavne, ja ih obožavam, nosim ih jako često i ovo bi bio moj lagani letnji outfit za ovako kada idete negdje. Dobro jutro, sreda je, 7:30, ja sam skoro spremna za posao. Danas vam snimam jedan outfit za posao, a i koji može da bude za mnoge druge prilike. U pitanju je ova zelena lanena haljina, prošlogodišnja iz Massimo Dutti-a. Ima šliceve sa obe strane i haljina je na vezivanje. Također postoji naravno kod ovakvog tipa haljina i ovaj unutrašnji šlic. Jako je lepa boja, jedna od mojih omiljenih zelenih nijansi, izuzetno prijatna i ugodna na koži.
s obzirom da je danas mrvicu prijatnije vreme, ostavila sam kosu puštenu, bar za sada. Sveže oprana, još uvek nije ni potpuno osušena, kako ja to praktikujem inače kad idem na posao i perem kosu pre posla. Šminka je vrlo blaga i neutralna, danas je koliko toliko ima i nakit je vrlo jednostavan i sveden. Obožavam ovaj tip haljina i ovakvu vrstu outfita, lepo istakne struk, dužina je ta neka midi dužina. Izgleda vrlo, vrlo jednostavno, a opet izgleda jako lepo. Dole nosim obične Brown Dune papuče koje ste već vidjeli milion puta kod mene i ovo bi bio moj outfit za sredu, bar za posao. Upotpunjujem ovaj outfit sa ovom Massimo Dutti pletenom tašnom, mojom omiljenom kada je leto u pitanju. I kao final touch ovog outfita dodajem ove prelepe pradine naočare koje doslovno obožavam i ja sam spremna za svoj dan. Ukoliko se odlučite da nosite ovu haljinu za uveče ili za neki event, možete malo samo da proširite ovaj izraz i da dobije haljina potpuno drugu dimenziju, da izgleda potpuno drugačije, da izgleda više onako atraktivno i da ne bude samo haljina za posao. Definitivno nije samo haljina koju bih nosila na posao, ja bih ovu haljinu nosila u gomili različitih prilika, zato što je izuzetno nosiva i uklopljiva za toliko različitih prilika. Hello, hello! Danas je četvrtak, a ja imam jedan potpuno ležeran outfit za jedan ne tako topao dan. Nosim vrlo jednostavan, a efektan pamučni crni top i lagane zarine široke pantalone koje imaju već neke 2 godine. Chloe Torba, Karolina Lemke su naočare, također stare, jedno 3 godine sigurno, u pitanju je neki nemački brand. Vrlo jednostavna svedena kombinacija koju nosim, idem kasno je popodne i idem na piće sa društvom, tako da mislim da ovo može da bude onako kao da ste se sredili, ali se i niste toliko potrudili mnogo, a opet izgleda vrlo jednostavno, svedeno, a odlično. Ja obožavam ovaj tip outfita, generalno volim ove uske pantalone, lepo suze struk, odnosno lepo ga istaknu kad imate gore nešto usko, a one su ovako široke, padaju, lepo stoje, malo se gužvaju, ali ništa strašno. Ovaj top sa ove 2 bretele sa desne strane je odličan i obožavam ovakvu vrstu topova, nosi se bez brusa. Mislim, možete i sa, ali ja volim bez. I vreme je da pođem. Dobro jutro. I petak je, radni dan. Moj današnji outfit za posao izgleda ovako. Vesel je šaren u veselim bojama. U pitanju su ove ciklama bermude i ova prelepa bluzica i u pitanju je Balari brand. Jako je lagana i s obzirom da je danas malo svežije i prijatnije vrijeme, mogu da nosim oko 3/4 rukave i da mi bude nešto malo duže na rukama, pošto mi je inače uvek jako toplo. Vedre boje za jedan oblačan i sumoran dan kakav je napolju. I nisam to nosila ni jednom, pošto sam morala malo da skratim bermude, bile su mi mnogo duge, ali opet sam htjela da ostavim neku dužinu da prosto mogu da ih nosim na posao. Dole imam vrlo jednostavne i svedene sandale, nešto onako dosta neutralno s obzirom da je outfit sam po sebi onako prilično upadljiv i prilično su jake boje, tako da sam ostavila dole nešto neutralnije, a gore nosim ovu furlinu torbu koju nosim cijelo ovo leto. I evo ga malo drugačiji outfit za petak večer. U pitanju je jedna večera sa drugaricama i razmišljala šta da obučem i mislim da se ova bela haljina nekako idealno uklopila u moje večerašnje planove. Ona mi je onako ni previše elegantna, opet može da prođe i za neku večericu sa ovim šlicem ovde, dobija neku dozu da može da bude večernja. Inače ima ove nabore, ja nisam baš fan tih nabora, ali onako lepo ističe figuru, nosi se bez brusa zato što ima ove kao korpice, nazad su pol gola leđa i stvarno jako lepo stoji.
a sandalice u pitanju su Steve Madden ili Steve Madden, ove na kajšiće. Kajšići mogu da se podignu još malo gore u nekoj ovoj puderozoj boji. Imam večeras i malo drugačiji make-up sa ovim bordo crvenkastim eyelinerom. S obzirom da je već veče, upaljeno je svetlo, malo je loše, malo se loše vidi, ali opet mislim da možete da vidite sve. Ja odoh sada na večeru. Hello! I danas je subota oko 12 sati. Ja idem kod drugarice i dogovor je bio da budemo na bazenu, da se malo sunčamo, međutim malo je hladno. Tako da sam ja odabrala ovako neki outfit koji je letnji, a opet vrlo casual uz ove narandžaste grubinove papučice. Ove pantalone su iz Lindexa od ove godine i vidite kakav je materijal. Zapravo je jako ugodan, iako izgleda onako kao nije šuškav. Ušto mi se slažu maska i ovaj topić. Ovo je zapravo ona haljina iz Extreme Intima koja može da ide i kao majčica i kao marama. I ovo je bila za mene idealna suknja, onako multifunkcionalna, multipraktik koja može da se koristi na gomilu različitih načina. Gola su leđa i ovaj crno-beli outfit razbila sam malo, kažem vam, sa ovim papučicama. Crne Versace naočare, iako imam i bele, mislim da mi ove ipak malo bolje stoje uz ovo, pošto je majica sama po sebi onako prilično efektna. Vezuje se oko vrata, materijal je viskoza, izuzetno prijatan i ugodan materijal. I nadam se da vam se ovaj outfit dopada, meni je jako ugodan i prijatan, a opet ove pantalone su jednostavne, a uz ovaj topić dobiju sasvim drugu dimenziju. I hello, došli smo do samog kraja nedelje i do nedelje. Ja sam se upravo vratila sa doručka, ili bolje rečeno branča, s obzirom da je današnji doručak bio poprilično rano. Nosim ovu prošlogodišnju plavu haljinu koju sam kupila u Banja Luci, koju obožavam. I ovaj H&M-ov ceger. U stvari, ovo nije H&M-ov, izvinjavam se, ovo je Kane ceger. I kad kupujete, nalaze se 2 u 1. Idealan za letnje dane jeste da se vidi što nosite, ali stavite neki neseser i onda je to ok. Dole nosim Nine West papuče koje imaju već nekoliko sezona, ali inače su preudobne. I uz ovaj outfit nosim Pradine Havana naočare, prelepe su. Obožavam ih doslovno. I ovo je jedan vrlo letnji casual outfit, a ovu haljinu sam ja do duše nosila često i na posao. Jako je udobna, ima ovaj pojas koji se stavi dodatno i vezuje se u mašnu. Nije previše otvorena, boja je savršena, lepo stoji, ja mislim, i plavušama i crnkama. Da sam znala da ću ovoliko voleti, mislim da bih kupila 2, čisto da mi se nađe za slučaj kad više ne budem ovu mogla da nosim.